Tradicionalno već osmu godinu Planinarsko-smučarsko društvo Magleš organizuje osmi po redu zimski kamp za mlade planinare i smučare i to od 8. do 13. januara 2009. godine. Kamp koji je dobio ime po preminulom mladom planinaru Milošu Jovanoviću organizovan je na Debelom brdu u domu planinarskog društva Magleš. Organizujemo ovaj kamp upravo za onu kategoriju dece koja pre svega vole planine, ali i ona, za onu decu koja ne mogu da odu negde u neka druga odmarališta, u hotele, u neka poznatija turistička mesta kao što je Kopaonik, Zlatibor, Tara. Dakle, čak i za takvu decu koja nigde ne mogu da odu, evo, planinari su ti koji omogućuju takvoj kategoriji dece i roditeljima da im priušte da mogu i njihova deca da odu negde na zimovanje. Naredne godine kamp će biti organizovan od 8. do 13. januara, dakle odmah posle drugog Božića, do Srpske nove godine, kada se deca vraćaju, pa znači mogu opet biti negde na dočeku Srpske nove godine. Za deci je obezbeđen prevoz i odlasku i povratku. Ono što uvek radimo, to je da će biti za njih organizovana škola skijanja. Mi imamo i svoj sobstveni ski lift koji će raditi sve vreme. Dakle, deca ako žele da skijaju i ceo dan, skijaće i ceo dan, sve to ide u ovaj aranžman koji je za decu predviđen za narednu godinu. Radi se na ime aranžmanu od 5.500 dinara i deca, to jest roditelji, moći isti da plate u dve mesečne rate. Pored skijanja, dakle, pored igara na snegu, takvih igara će biti dosta, što će osmisliti njihovi rukovodioci kampa. Deca će imati bezbroj tih aktivnosti u večernjim časovima, u prostorima doma. Planinarski dom na Debelom brdu može da primi oko 40 mališana, a kamp je namenjen za osnovce. Planinarski dom izgrađen je 1957. godine. Nalazi se na 1040 metara nadmorske visine i međusobno povezuje Jablanik i Povlen, koji je od Debelog brda udaljen 2 sata hoda.